Došli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas pravim predivne uštipke od mesa. Jako su izdešni, vrlo malo materijala ide, a dobijemo baš punu vanglu lepih uštipaka od mesa. Ostanite u nastavku videa i pogledajte. Pripremila sam 600 g mlevenog mesa. Ovde je mešano mleveno meso, a može i samo svinjsko ili samo juneće, znači nebitno je koje meso volite. Ovde stavljamo 5 komada jaja. Sve stavljamo zajedno. Jako je prosto, a jako je lepo, ukusno. Od pola kilograma mesa se dobija stvarno puno ovih mesnih uštipaka. Ovde dodajem 2 čena belog luka. Možete vi više ukoliko vi volite. Stavljam 1 glavicu veću sitno seckanog crnog luka. Začin dodajete po ukusu, ja ću da stavim prvo 2 pa ću da probam. Malo crvene slatke paprike, a možete i ljutu ukoliko volite. 1 do 2 kašičice. Bibera, isto tako 1 kašičicu. Stavljamo 1 prašak za pecivo. Dodat ću 2-3 kašike prezle. Ali stavit ću isto i 2-3 kašike brašna. 300 ml vode i sve to zajedno zamesimo. Evo, dodat ću još malo brašna da možemo uštipke da vadimo kašikom kao i svake uštipke. 4 kašike brašna i 3 kašike prezli. Sad ovu smesu pokrijemo folijom i ostavimo je u frižider 20 minuta, a onda ih pržimo. Evo, sad može ovako da se odvoji od kašike. I tu vidite koliko puna ova vanglica od tako malo mesa. Evo, prošlo je 20 minuta. Kašiku malo samo umočimo u ulje i stavljamo uštipke da nam se prže. Onako na neku srednju temperaturu, da bi nam se lepo ispržili i da nam dobiju lepu boju. Kako oni lepo narastu i samo ih ovako povremeno okrećite da zadrže lepo zlatnu žutu boju, da ne potamne previše. A sad možemo da vadimo ove prve koje smo stavili. Sad možete da stavite ubrusu koliko mislite da je vama sad masnoća ova, ali nisu one masne uopšte. Jako lepo mirišu. Ovo ćemo da ostavimo još malo. Stavljamo sljedeću. Možete veće, manje. Ja obično ovako kao pravi uštipak sa kašikom. Koliko stane u kašiku, toliko. Vidjet ćete koliko baš dosta ispada uštipaka od ove količine mesa. Evo, dragi moji, uštipci od mesa su nam gotovi. Vidite koliko ih ima, stvarno pun pekač. Evo, sad ću da isečem jedan da vidite kako su lepi unutra. Predivni su stvarno. Jako puno izlazi od 600 g mesa, dobijete stvarno ručak za cijelu porodicu. Ja mislim da je ovo i previše. Za 4-članu porodicu ovo je stvarno i previše. Nadam se da ćete probati ovaj recept. Od malo namirnica dobijate savršen ručak za veliku porodicu. Pišite mi u komentarima i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz Aurorine kuhinje.